Dobrodošli na još jednu recenziju ovde kod nas na Filmfixu. Sada ćemo pričati o jednom veoma niskobudžetnom filmu, A Vigilante, u režiji Sare Deger-Nixon i glavnu ulogu tumači Olivia Wilde. I ona je pretrpela zlostavljanje u porodici. Mislim, ovo vidite odmah u prvih 50 minuta i sada je ona neka vrsta Batmana. Ali bukvalno pomaže ženama koje imaju probleme ili koje su zlostavljene u porodici. I ovo je, biće ovo, ja mislim, jako kratka recenzija, ali što se tiče mene, ovo je više onako kao esej nego film, više kao poruka nego film. Jeste, i vrlo je sveden, znači, da. Ovo sad, kao ne znam, možda da podsjeti malo na, ne znam, Girl with the Dragon Tattoo, ali ovde nema uopšte ni na koji način ništa stilizovano, glamorizovano. Ono otprilike što možete da vidite u traileru, manje više je, to je i film, ništa tu nije bog zna šta koliko elaborirano. Film bukvalno može da se podeli onako kao struktura filma, i u smislu da na početku, početni deo filma, vidimo šta je to što ona radi, kako pomaže ženama, i opet mislim da je to i namerno onako urađeno, da ti svake situacije zapravo nekako liče jedno na drugo, deluje onako namerno, repetitivno, kao da je to nešto što se prosto non-stop događa, nekako to mi je bila, to mi je bio utisak, na tome je bio akcenat. Onda posle toga u sledećem delu vidimo u suštini kratko objašnjenje zašto ona to radi, i opet kao ni tu nećemo dobiti nikakvu spektakularnu priču u odnosu na nešto što, odnosno neke priče koje smo već ono kao sigurno je svako od nas i čuo. I onda u trećem delu, u završnom delu filma, kažemo da to male neke elemente možda dobije trilera i akcije, vrlo malo, ako opet sve to svedeno. Kada se jeste, kada se ona ponovo suočava sa osobom koju je zlostavljala. I to je to. Fokus jeste ono što si rekao na tome da se pošalje poruka, što je dobra stvar. Druga stvar što je u fokusu, odnosno koja je u fokusu, to je sama Olivia Wilde. Tako da jeste, i to je onako opet neka vrsta preporuka za nju kao. Da, i fizički se transformisala i jedna od najboljih uloga, ali ja bih uvek preo dobro da gledam Girl with the Dragon Tattoo. Zato što... Ili Revenge bih gledao, zato što su to filmovi. Prosto, da, što se tiče, ne znam, priče, režije, svega ostalog, ništa. Vrlo je namerno svedeno, ali do te mere da, evo, ja sam ovde praktično rekao sve ono. Ne znam šta bih sad tu mogu da dodam, nema tu prosto... Ja volim kada reditelj ili kada uspe da se prenese neka poruka, ali da to bude... Ovo nije zabavna tema, ali da bude... Može to da bude i dalje mračan film, ali da bude zanimljiv ovde. Meni, kao da su me tukli onako filmom po glavi, kao da ja ne znam da je to loše i da ne treba da se zlostavljaju ljudi u porodici i da je ono... domestic abuse, kao da je pravi problem. Ja to sve znam. Ovo kao da sam čitao članak u novinama sa statistikama, jer mnogo filma je bilo isto ono kako sede u onim okupljenjima, i to je sve jako potresno, ali mi je na kraju film bio jako dosadan i razumem poruku, razumem... Ovo je jedan od onih filmova, znaš ono kad kaže, ovaj film je bitan. Da. Razumem ja bitnost ovog filma i važnost ovog filma, samo film nije za mene i bio mi je dosadan, jer sam u prvi 10 minuta shvatio šta je hteo da mi kaže, tako da sam ovo mogu da gledam ili da pročitam kao članak u novinama ili da gledam kao kratki film, a mislim da ovo nije bilo materijala za film od sat i po. I na kraju bitan i dobro odrađen film, ali meni dosadan, i jedva sam ga gledao i sada, i ne znam da li bih ikad opet pustio, dok bih Girl with the Dragon Tattoo ili Revenge gledao još 5 puta. Da, baš nije film koji se gleda više puta. Da. Definitivno. Od mene, ne znam, ali ovo bukvalno, sad vidim svi, kao sad, da li ovde ocenjuješ poruku ili film? Možeš jednu i drugu. Da, za poruku petica, naravno, kao razume mi, ali kao film dvojka, ono, bukvalno, ne bih preporučio ovaj film. To je šta, ono, to 2+3-. Pa, tako, nešto, šta bi ti rekao? Pa 2+3-, da. Isto i ti. Za ovaj film. Da, sve ukupno. Da. To je to, ono... Ako vas zanima malo, mislim, koga zanima, ali ne znam kako ni da pričamo o filmu, ali ako hoćete da vidite malo više o tome, ovaj film jako dobro prikazuje jeze i horore
tog problema društvenog, ali ako očekujete film... I prosto ne znam, za fanove glumice. I da, ko voli Olivia Wilde. Dobro, ozbiljno. Tako. To je bila recenzija filma Vigilanti i pišite nam u komentarima šta mislite. Hvala!